ako ne potrošite malo više na zdravu hranu, potrošit ćete u apoteci. Pa ništa, osim toga da sam srećna i zadovoljna svojim životom na selu. Ponekad je dovoljno otići samo nekoliko kilometara da potpuno promeniš život. Tako su i moji današnji domaćini napustili Soko Banju i svoj novi početak pronašli u selu Trgovište. Gradsku udobnost zamenili su za zemlju pod nogama, čist vazduh i život koji traži mnogo rada, ali za uzvrat donosi mir, slobodu i zadovoljstvo da žive od onoga što sami proizvedu. Ovo je njihova priča. Kako je krenula vaša priča? Pa naša priča je krenula 2018. godine kad smo osjetili napor od nekog rada sa ljudima, od pritiska, od ne znam, od svega, neke napetosti, neizvesnosti u poslu kojim smo se bavili i onda smo nekako odlučili naprasno da dođemo na selo, da živimo mirnim životom i zdravim. Vi ste došli iz Soko Banje, nedaleko odavde, na par kilometara. Jeste. U Soko Banji smo živjeli. Bavili smo se izdavaštvom i prodajem knjiga. 20 godina smo se bavili time. I onda smo imali mogućnost zapravo gde da dođemo. Njeni roditelji žive ovde u ovom selu i došli smo tu kod njenih već maltene spremno. Imali smo kuću, imali smo gde da živimo, ima mašina za rad u poljoprivredi i tako. Maltene smo došli na gotovo, što se kaže. Vi niste imali do tada dodira sa poljoprivredom i sa proizvodnjom? Ne. Iako njeni roditelji se već bave poljoprivredom, čak i moj otac ima neko imanje i bavi se, ima voće i vinograd, ali nisam nikad se nisam bavio. Tada kad smo doneli odluku, onda sam uzeo knjige, internet i naučio šta sam naučio za tih 6 meseci od kad smo doneli odluku dok nismo se doselili. Dosta sam učio. Na kraju se ispostavilo da je to učenje bilo sve pogrešno, ali je bio neki bar dobar početak. Jer smo krenuli, mi smo počeli permakulturom da se bavimo. To je bila kao ideja neka da to radimo. I dosta smo se trudili, baš smo radili muški, crnački što se kaže, ali nismo uspeli tim načinom da proizvedemo neke količine hrane koje bi mogle da se proda. Tako da 2 godine je to trajalo dok nismo odlučili da prekinemo se. Mislim, videli smo da nema tu budućnosti i onda smo počeli da radimo klasično organsku proizvodnju povrća. Recimo, imali smo situaciju, posadimo luk na 20 ari i bacimo 600 bala slame i sad očekivali smo da tu naravno neće da raste trava. Ne da nije porasla trava, nego je krenulo da raste što pšenica, što ječam, što raž, čega je bila slama, to je bilo puno i semena. Znači, to je niklo sve, bila je trava do kolena. To smo dočupali, pa smo dovodili ljude da nam pomognu na mobu, što se kaže. I nije, na kraju opet nije uspelo. Tako da, permakultura da, ali za 1-2 ara za porodično, neko da se radi, inače ovako na veće ne. Kakve su bile reakcije vaših prijatelja, vaše rodbine, kad ste rekli da ćete da idete na selo? Pa svi su se čudili, kao šta ti, prvo, znaš, kao nisu verovali, kao šta ćeš ti na selo, koji znali su šta sam radio i ceo dotadašnji život, kako sam živeo, svi su se čudili, naravno, i roditelji su se čak i bunili, ali mi smo bili čvrsti u odluci
I da vam kažem, nismo se pokajali, jeste dosta se radi, ali mnogo se lepše živi, miran je mozak, nema nerviranja, nema cimanja, što se kaže, niko te, radiš kad hoćeš, legneš kad hoćeš. Mislim, iako sam ja, odnosno mi, nikad nismo radili u nekoj firmi, od uvek, od kad sam završio školu, ja sam radio sam svoj posao, znači nisam nikad bio zaposlen kod nekoga i tako da sam ja uvek imao mogućnost da sam odlučujem šta ću i kada ću da radim, ali sam taj posao zahteva neke potrebe, znači moraš da ustaneš da radiš, da ideš, da obaviš taj, ako hoćeš da budeš uspešan. A ovde ne, ovde naravno da moraš, ali uvek u svakom momentu mogu da kažem, danas neću da radim, danas ću da ležim ceo dan u krevetu i to je to. I neće niko da izgubi zbog toga, ni mi, ni bilo kao drugi. To je jedna od prednosti baštovanstva, a u stočarstvu to ne možeš sebi da priuštiš. U stočarstvu ne, to i time ne želimo da se bavimo uopšte. Imali smo pokušaj, baš na početku kad smo došli, kokoške smo hteli da čuvamo i napravio sam ja kokošinjac od blata i slame i podignut od zemlje i sve po propisima kako je to trebalo. Čak sam i prozorčiće, našao sam neke stare šofe šajbne, pa sam sve to skockao od njima da bude super. Međutim, nisam dobro ogradio taj kokošinjac, ogradio sam ga žicom, međutim imala je neka slaba tačka gde je uletela kuna ili nismo sigurni baš ni koja životinja i sve ih je poklala, obezglavljene smo ih našli i plus su i kučići to razneli do jutra kad sam došao i tad sam rekao više ne, sa životinjama ništa, a i samim tim što ne bi mogao nigde ni da odeš, ni da životinja traži i hranu i vodu i kao svako živo biće. Mislim, i biljka je živo biće i njoj treba isto, a dosta pažnje, ali može da se ostavi na dan, dva. Gde danas vaše proizvode plasirate i gde ljudi mogu da nađu vaše proizvode? Pa mogu da nađu na organskoj pijaci u bloku 44 u Beogradu. Mogu da nas nađu ovde na adresi, gde inače dosta prodajemo, a mogu da nas nađu i na platformi Povratak na selo, na aplikaciji. Znaš onog rođaka sa sela, što uvek ima sve najbolje i domaće? Sad ga imaš u aplikaciji Povratak na selo. Ovde se svi oglašavaju besplatno, mali proizvođači, nekretnine, poslovi, sve što vredi i sve što ljudi stvarno traže. Brzo, jasno, bez haosa i praznih priča. Aplikacija za Android i Apple, plus web verzija za one koji vole ozbiljan klik. Povratak na selo, kvalitet, poverenje i pravi ljudi. Sve na dlanu, jedan klik i znaš ko šta ima i kome šta treba. Pa kod nas je u stvari Saša bio inicijator dolaska na selo. Ja verovatno ne bi ni, ne znam kog bi momenta odlučila na to. Ali, eto, krenuli smo zajedno, pa sad reakcija mojih je bila kao u početku, pa neće to tako da ide, bez prskanja, Međutim, mi smo dokazali, evo i dan danas smo tu, 8 godina, radimo, ja se nadam sve uspešniji, pa i drugi su nas sad prihvatili i sve to ide kako treba. Dole smo se lepo organizovali, Saša je glavni za organizaciju, gde šta ide. Kod njega to sve mora da ide pravolinijski, kod mene tu može da šeta levo-desno, tako da on određuje gde ćemo šta, a ja sam tu više kao fizički radnik, znači da obavimo to sve što treba, što se smeješ, jeste tako. Semena koristimo uglavnom naša, koja možemo da sačuvamo, domaće sorte paradajza. Ostalo kupimo nešto što ne možemo sami da izvučemo seme. Da li ti nedostaje nešto iz grada? Ne. Ništa. Apsolutno ništa. Čak ni taj život koji se svetla velikog grada ili to smo, dok smo na selu mi odemo, ali to meni više nekako ne prija. Ne bude mi dobro. Da li ima mladih ljudi da se doseljavaju u ovo selo? Pa u naše selo ne, ali
tu na domak našeg sela je vrnđa koja je postala popularna u zadnjih godina i tamo ima dolaze i mladi. I jedni dolaze, jedni odlaze, ali ima novih. Baš su zadnje informacije koje mi nismo, mislim, mi uglavnom smo upoznali tu staru ekipu koja je stigla u Vrmđu, a čujemo sada da dolaze novi. I vas uglavnom upoznaju svi što dolaze da kupuju te organske proizvode. Pa jeste, po preporuci ih šalju i oni dolaze. Ali dobro, mi smo se i pre toga smo se upoznali sa tom ekipom iz Vrmđe i da se družimo i da nas svi svraćaju kod nas. Eto, vidite, mi smo tu maltene na ulici, na prolazu i kogod da nas vidi, obavezno svrati kad prolaze. Čija je bila ideja da se bavite proizvodnjom povrća? Pa, moja ideja je bila, jer to je jedino i logično kad dođeš na selo da radiš poljoprivredu. Mislim, sama odluka da dođemo ovde je značila i to šta bi drugo radili nego poljoprivredu. A povrće smo odabrali, ne znam nija kako, nekako možda intuicija, pošto ja inače slušam svoju intuiciju i tako i donosim odluke kako mi padne odjednom. Ja smatram da je to najbolje rešenje, nekako na kraju se to ispostavi kao tačno. Eto, zašto povrće? Možda smo mogli i voće ili ratarstvo već ne, zato što sam video da to slabo kod nas. Mislim, dosta je rada, ja nisam ni majstor da vozim traktor, da se time... A ovo je nekako ručni rad više i to mi je nekako bilo logično da krenem sa tim, što može rukama da se radi. Pa eto, što se tiče te zimnice, imamo vrhunski ajvar, stvarno, kogod da ga je probao, on je naš kupac za stalno. Znači, ljudi su stvarno oduševljeni, što i jeste, stvarno je ukusan. Znači, to je stari recept od njene majke. Znači, samo pečena paprika, ali ručno mešan ajvar. Mislim, postoji sad tu mašine, postoji ona mešalica za ajvar, ali ona ga samelje suviše, izgubi ajvar teksturu. Znate mi, taj ajvar treba, kad stavite kaščicu ajvara u usta, morate da imate šta i da zagrizete, znači oni sitni delići paprike da se osete, da tu ima nečega, a kad ta mešalica bi ih samlela i on izgubi tu teksturu. Tako da mi to sve radimo ručno, zato i dobijemo taj ukus kakav jeste i taj kvalitet. Drugo, na drvima se peče paprika, ljuštimo je ručno, što moramo nekako da smislimo na neki način da kupimo. Zapravo postoji mašina za ljuštenje paprike, ali radi na vodu i onda ta voda će da ispere to i zato mi to nećemo. Tako da moramo da nađemo neko rešenje, neku inovaciju da smislimo kako da je ljuštimo. Drugo, još jedan delikatesan proizvod imamo, a to je ljuti sos od paradajza, koji je isto fenomenalan. Za jednu teglu, onu klasičnu, ode 3 kilograma paradajza, pa onda 7 sati se kuva, tako da onda možda zamislite šta se u stvari dobije od svega toga. To je što se tiče tih zimnica. A što se tiče asortimana povrća, imamo sada krećemo u jesenju i zimsku sadnju, gde ćemo saditi salate razne, zatim ide nova tura šargarepe, peršunov list, radič hoću da sadim, a ne mogu da nađem seme, tražio sam i u Aleksincu i ovde u Banji, morat ću negde dalje da ga potražim. I tako, rotkve neke, rotkvice, spanać. Eto, to nam ide sada za zimsku sadnju. Ko su najčešće vaši kupci?
Naši kupci uglavnom nam dolaze po preporuci, pogotovo ovde koji dolaze na kućnu adresu. A inače, to su ljudi koji imaju svest o tome šta treba da unose u sebe, čime treba da se hrane, da ne treba da unose te pesticide kojima se tretira hrana, jer su to zapravo otrovi koji ostaju, ne ide oni iz povrća, ne idu to što kažu karenca je tolika i kao posle je bezbedno, nije bezbedno. To se ostaje u povrću, unosimo u telo, to se taloži, stvara probleme i narušava zdravlje. Znači, citirat ću sada, zapravo parafrazirat ću jednu rečenicu, ako ne potrošite malo više na zdravu hranu, potrošit ćete u apoteci. To je definitivno. Koji su vam planovi za budućnost? Planovi za budućnost da nastavimo da se bavimo ovim što radimo trenutno, da delimično napredujemo, ali moji planovi bar nisu neka industrija, nešto preveliko, čisto da imamo za naš život, za porodicu, da tu budemo svi na okupu i da nekako ne prerastemo u neki veliki lanac ili industriju, što nekako to više nije to, nego da održavamo ono što imamo. Pa, planovi za budućnost su da, naravno, nastavimo ovim da se bavimo, da olakšamo proizvodnju, da ulažemo u sisteme za navodnjavanje, da kupimo mašine za postavljanje folije, da olakšamo rad pod brojem 1. A što se tiče samih proizvoda, voleo bih još malo da radimo preradu. Imamo neke ideje, recimo neku sušaru bi mogli da nabavimo, da pravimo te krajnje proizvode i prvo što oni mogu da stoje duže, mogu da se kasnije prodaju, a i te neke viškove koje proizvedemo da možemo da spakujemo i da možemo da prodamo i da ih naravno da registrujemo te proizvode da bismo mogli da prodajemo i radnjama, a ne samo ovako, samo na pijaci ili lično. Kako se naziva vaša proizvodnja? Organska proizvodnja, tako to je naziv, a to što koristimo folije, koristimo zato što nam pomažu, to je mač folija, naravno ova crna koja ide na zemlji, da ne bi rasla trava, inače ne bismo mogli ništa da uradimo od korova, jer neće, videli ste i sami dole kad ste snimali, da krompir može da preživi. Mislim, mada i krompir pri zagrtanju skinemo prvi put jedan sloj trave, a inače ne bi mogli da stignemo na ovoj površini, ne bi nikako mogli da stignemo da nije folije. Mislim, eto čak mi foliju svuda koristimo gde može. Ne može jedino na šargarepi, šargarepu kopamo jedno 4 puta da bi uspeli da dobijemo nešto. Krompir nema šanse da kopamo jer je velika površina, radnika nema ovde, malo je selo, teško da nađeš nekoga, pogotovo za kopanje. A čak, eto, i luk sadimo na foliju, to što, maltene, ja ne znam da li neko u Srbiji to radi još. Mislim, kad sam tražio da kupim foliju, gde god da sam išao, čak i kod velikih, u velikim prodavnicama koje se bave prodajom samo za poljoprivredu, kao odakle folija za luk, kako luk na foliji. Ali mi, eto, čučnemo i izbockamo svaku rupicu, foliju smo sami bušili da bismo došli do toga da imamo takvu foliju za luk. Da li imate poruku za ljude koji žive u gradu, žele da odu na selo, a to još uvek nisu uradili? Pa moja poruka je da budu istrajni u tome jer mnogi dođu, probaju i vrate se vrlo brzo, a da ne isprobaju taj moment kad je teško. Znači, svi oni to misle da je lepo, da je ptičice cvrkuću i ne znam, ali kad se suoče sa realnošću gde moraš da radiš, gde moraš da imaš isto financije, bez obzira što si na selu, onda se tu povuku. Tako da bi ja preporučila da
žive onaj život koji su zamislili, bez obzira što je teško. Eto. Pa, moja poruka bi bila, ako imaju želju, zaista, da to učine, ali da razmisle malo, mislim da ozbiljno razmisle o tome, da li su spremni na to da na selu nije komfor takav kao u gradu, kao u stanu, znači da nije, što kaže ona, da nije to ptičice, ljudi zamišljaju, dođu na selo, haj sad ću ustanem ujutru, pijem kafu, ptičice cvrkuću i tako. Mislim, jeste, naravno, ima momenta i divno je živeti na selu, ali postoje i neke stvari, postoje i teški momenti gde čovjek mora da zasuče rukave, da radi, mora da se umori, da nekad radi i više nego što misli da može. A, znači, eto, tu da budu negde načisto sa sobom, da li su spremni da podnesu nekad i neke teže trenutke i onda da dođu. Mada, opet kažem, nije to ništa što čovjek ne može da izdrži. Mislim, bar što se, eto, nas tiče. Samo upornost i opstaće se. Ja bih se ovde vama zahvalio na gostoprimstvu, na druženju i na ovom kratkom razgovoru. Hvala i vama.